Hajde svirite. Pa u nedelju uveć. Proleći svirite. Vošina tribina je uvek bila vezana za punk i hardcore. U prvim redovima. Za fudbalski klub Vojvodina još moj deda pokojni me vodio kad sam bio vrlo mali. Ono. Bogom Bruce Lee. Pa s Bogom Bruce Lee. 12. februar, promocija CD-a Vošinih navijačkih pesama. Fiskalni račun. Nas nekolicina je dolazila ranije, ide i sad. Pa sad ići ćemo, nastavit ćemo, idemo dalje. Boy band, reject. Međina banda. Old school. 12. februar, kvarter, četak u 8 časova, nemojte kasniti, 12 završavamo, ima nas koji radimo uvjetru. Ako budemo dobri, možda nam i pokloni disko. Letiću diskovi, jel da se valjaju isto? Upa džabe. Ja mislim da je to okej. Onda s njima vidimo se u nedelju. 12. 12. majka.